Dali smo Andriju 10.000 dinara za džeparac. Detetu od 10 godina. Na film. Nikad ovoliko nisam vidio parom voci. Dario i ja kad smo bili mali nismo se baš nalazili s novcem. Neki malo bolje, neki malo lošije. Ja sam malo lošije bio. Me sad zanima kako će dete od 10 godina da potroši pare. No, da li je nova generacija drugačija od nas? Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim. Da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama kako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. Kakav sam ja bio kao klinac? Jesam ja čuo novce da sam trošio sve vama? Sve se vama trošio. 100 dinara imaš na buljaku, ona prva tezga po kojoj dođemo. Dajte mi ovo pošto ovo. Šta imate još za 50 dinara? Nema para, sve potrošio. Srećan čak. Nisi ti bila nikad neki trošiti. Dobiješ pare za džeparac za ekskurziju. Dobro. Kupiš i poklone i doneseš kuću. Aha! A ja imam pitanje, što se onda promijenila? Danas pričamo o temi, želim da naučim dete da upravlja novcem. To sam našla na sajtu jer ste znali, vi ćete imati link u opisu gde možete direktno da odete na sajt, da pogledate nešto više o ovoj temi, a ja ću da vam kažem ukratko ono što je mene zainteresovao, zašto hoću da snimim ovaj video, je u stvari ovaj prvi deo. Upravljanje novcem je važan deo obrazovanja, pogotovo ukoliko se uzme u obzir da navike stečene u detinjstvu posle mogu da utiču na kad odrastete, kakav ćete vi odnos imati prema novcu, prema finansijama itd. Dario i ja kad smo bili mlađi, imali smo neki odnos prema novcu, da li dobar ili loš, da li smo malo više trošili, na primjer Dario ili ja malo manje. Da, i to sam pitala i naše mame, tako da čuli ste. I mene zanima kakve su današnje generacije. Da li oni imaju možda neki veći izvor informacije nego što smo imali, oni sad imaju internet, i kako se oni ponašaju prema novcu. Ja mislim da je ova tema bitna i za mlađe i za starije, zato što mlađi mogu mnogo da nauče već sad kad su mladi, a stariji, odnosno njihovi roditelji, mogu da nauče kakav oni odnos da imaju prema detetu kada njihovo dete troši svoj džeparac ili novac neki koji mu daju poklone i tako dalje. Mi smo u suštini uzeli jednog 10-godišnjaka kada on bude predstavnik te mlađe generacije da vidimo kako će se ono snaći u tome. Ja ispuno ne, znači ne znam šta će biti. A čekaj, znači ti sad u trećem se učio do koliko hiljada? Do hiljada, samo do hiljada. Znaš do 10.000, znaš do 10.000. Isto nešto, možeš ti trebati za ovaj klip. Uuu, lep pogled. Dobar pogled. Hoće te pitam nešto, koliko imaš džeparac prilike dnevno? Dobijem 200, neko dobijem i više. Evo ti današnji džeparac. Šta ćemo da radimo danas? Ne znam. To je tvoj džeparac, vrete? Da. Šta ćemo da radimo? Ne znam. Na film. Nikad ovoliko nisam vidio parom voci, nisam nikad vidio. Da, znaš odakle dolazi novac? Iz banka. Ja moram išći. Dobar, dobro. Dobar, ako. Da li, na primjer, možeš da potrošiš više para nego što imaš? Mogu. Kako? Pa dodam pare svoje. Zanimljiv odgovor, sviđa mi se. Da, inače Andrej ima 10 godina, pa mi je zanimljivo čujem tako njegove odgovore, znaš kako on gleda na novac. Da li znaš kako možeš, na primjer, da platiš na kasi? Na koje načine? Pa kažem, evo, izvolite, on mi vrati kusar i... Pa ne! E, na primjer, možeš da platiš samo tim novčanicama ili možda još nečim drugim možeš? Mislim, mogu i karticom, ali... Da, bravo, to je to. Znaš ti još šta ćemo da radimo? Ne! To su tvoje pare, daj, ti možeš da radiš šta god hoćeš s njim. Meni je fora da budem biznismen. Gde si naučio to, bilo šta što znaš o novcu, gde si to naučio? Samo sam gledao, aj kako kažem, preko filmova. O, nisam očekio. Jel imaš neki možda savjet tako za roditelje, za nastavnike, za tvoje drugare? Novac kao novac mora se štedi i sami moraju da nauču o tome. Aaaa, si čula god. E, misliš da je bitno da učiš o novcu kad si mali, da bi onda posle kad odrastaš da onako što više znaš? Ja sam primjer učio. Sa 7 godina sam počeo onako kao da štedim i onako znam da o parama, a neko možda kreni ranije, a može i kasno. O, svakako. Zato kad dodajte na jer ste znali, tamo se naučite. Odmah, da. Jesam bio dobar? Dobar si, je stvarno. E, za sada nisam potrošio ništa jer radnici su nas prepoznali, dobili smo za džabe žetone. Šta je bilo? Koliko si imao? 57.
bez nervoza goca. Koliko si imao na kraju? 87! 87? Koliko ima Andrej? 50. 57! Rekao sam da ću da potrošim 1000. E, sad da izvadimo. Znači, iznenadio se, brate, svaka čast. Pošto vidio sam da ima jedan i vidim da se šeta za različno. Brate, Andrej, iznenadio se me. Moraš jače nule. Znaš kako sam ja iscepo drva? Ne bolim dobio maksimalno, džaba mi sve. Uuu, 10. Već je high score. Svoje sam high score. Vredelo je bilo cepa drva. Neko za futbol, a? U, naranđa sta. Evo ti Pariz, što voliš. Vi otvorite, dobijete još 5% popusta. Ok, 3000. Ali kako će ta akcija da traje? Nemam baš toliki budžet, brat. Šta znaš? Pa, šta znam? Opa, opa, Messi na aparatima. Ja mogu više. Ja mogu više. Ti možeš više. Dva, tri. Podjednako smo netalentovani ovo, je. Da. Sad smo već došli do određenog dela videa, ali ja želim da dodam neke savete za roditelje. Znači, mi trenutno trošimo novac sa Andrejem, ali šta roditelji mogu da urade u situaciji? Znači, kada njihovo dete treba da troši novac, da troši džeparac i tako dalje. A šta misliš kako sad roditelje se postaje prema detetu? Roditelj treba da prihvati da je tu da pomogne i da što više podrže dete u otkrivanju života i njegovih tajni, naravno. A ne da to radi umjesto njega i da daje određena uputstva i odgovore. Znači, dete treba samo da otkrije. Više slobode. Tako je. Još nešto što sam našla na sajtu, a odlično je za roditelje. Znači, ja i Dario još uvijek nismo roditelji, ali toliko sam stvari našla na sajtu u vezi te teme, a pošto danas snimamo sa Andrejom i naravno on ima roditelje i on ima neki svoj odnos sa roditeljima i s novcem i tako dalje, mislim da je bitno da ovo kažemo i svima. Suštini. Deca koja gleda ovaj video, slobodno pozovite svoje roditelje, gledajte zajedno video, zašto možete jedni drugi mnogo da naučite. Video na neki način uvod, a sajt je tamo gde su ono konkretni. Sajt je u suštini nastavak priče, naravno imat ćete link u opisu, tako da možete da odete i zajedno da gledate. Ono što sam našla na sajtu, a zanimljivo mi je još, jeste da najveći uticaj na ponašanje deteta imate vi kao roditelji, što znači da koliko vi trošite, koliko štedite, kakav odnos imate prema finansijama, to će sve da utiče na dete. I nemojte osuđivati dete kada vidite da na primjer troši previše novca na nešto ili vam se ne sviđa kako to vaše dijete troši novac, zato što treba prvo pogledati kako vi trošite novac, pa da vidite da li nešto možda tu nije okej, da li je dijete pokupilo neke loše navike. Vlad, jel ti trošiš pare? On jeste trošak. Što si ljud, brat? Pušti, beži tamo, ajde bežu, snijemo. Šta? Boga mi hlad, ti imaš pošten budžet, ne znaš šta se buniš. Budite otvoreni za razmišljanje i za iskrenost sa sobom, a zatim budite otvoreni i za razgovore sa detetom. Ne podilazite detetu, jer ono što dete vodi napred, to su stvari izazovi, a ne kratkotrajno ispunjenje želje. Zato što to što vi njemu ispunite kratkotrajno i da kažem podilazite mu, na kraju mu činite medveđu uslugu, znači neće ništa naučiti. Vi ste zajedno u ovome i roditelji i dete treba zajedno da pristupate životnim zadacima, a pravila su tu da vam olakšaju, da vas povežu, a ne da vam otežavaju. Ali ajde, pa, da ne...
Došli kući. Šta ćemo sada trošiti pare? Sad pauza od trošenja? Da. Pravimo pauzu. Dosta je bila. Mislim, trošit ćemo još pare, ali ne sad. Igrica je besplatna, u stvari koliko košta igrica? Komšija nam pozajmio. Pozdrav za komču. Andri inače igra Fifu svaki dan po 6 sati i sad sam ga pobedio. Ljuti se na mene. Utavicu ga dva gola! Razbio sam ga, koliko je, koji je rezultat? 4-1. Aj pokaži još sad utakmice. Ne, aj kako boga zna. Aj pa, aj pokaži. Sad je 2-2. Hoćeš da igramo finalno? Ajde. A neću. A bolje, nemoj, gledaj sam. E, koliko imaš novaca, ćemo nešto raditi još danas? Šta, u stvari? Idemo na Mek, ja častim. A osvidio se ovaj klip današnji, a? Ovo druženje. A meni je uvijek odlično kad se ja družim s vama. Sad ću morati Andrej da naručuje. Ja neću odgovarati, ja to ne umem. Častiš, brate? Ne, pa ne umem. Znaš će, ali ti mora da platiš da daš pare. Na prvo uzem da broji. Aj ti si pametniji, ti izbroji. Obrok sa 6 chicken mac nuggeta onih, Cezar beef, jalapeno obrok. Molim, lepo račun je 2140. A kako to tako skupo? A onda mi pomagajte za brojenje. Frkni mi još, ajde. Da ja ću brojati. 100, 200, 500, 900, 1000. E sad sitno je. Ili ima tačno ili? E, proveri, na brzaka smo brojali. 140. To je to, idemo brojati. Ostaje ti još 2500, to ćeš da uštediš. Baš ti je malo ostalo, bre. I za nedelju dana opet. Aaaa, svidalo mu se govaca. Jesi nešto novo naučio danas o novcu i o štednji i to? Da neki koji ne štede trebaju da štede zato što mora da se štedi. Treba da se štedi za ono što hoćeš. Razumeš? Krenuli kući, tačnije vodimo Andreja kući. Kako se osjećaš? Odlično. Happy end. Happy end, bre. Bilo je zabavno, naučili smo mnogo i mi. Samo posmatrajući Andreja, tako da. Kako se ja iznenada što on gleda tako kad je popust ili koliko šta košta, znači nema ono kao vidi nešto kao to je to, nego on gleda cijel. Da, on je obišao 20 lopi dok nije izabrao ovo. Kao što ste vidjeli, sumirali smo utiske i Andrej je rekao happy end, tako da bio je happy end. A ja želim samo da još jednom pozovem i mlađu publiku i roditelje da zajedno pogledaju ovaj video. A posle ovog videa imate link u opisu gdje možete dodati na Erste Znali sajt, tamo se nastavlja cijela ova priča, gdje možete dodatno se edukujete. Mi naravno nismo rekli sve stvari koje postoje na sajtu na ovu temu, zato se edukujte tamo. Mislim da će biti zanimljivo i roditeljima i deci i mislim da će vam pomoći u tom odnosu, odnosno u stvaranju zdravog odnosa dece prema financijama, a također i u stvaranju zdravog odnosa roditelja prema deci u cijeloj toj temi financija. Ja želim samo da pređem još preko 8 najvažnijih savjeta kako da davanjem džeparca naučite dete da pravilno raspolaže novcem. Prvo, samostalnost je ključno. Šta ti misliš, Dario? Da si ti bio samostalan kad si bio mali u vezi novca? Pa ja bio sam dosta samostalan, ali nisam bio dobro usmeren. Novac treba dete da troše kako god želi. Znači ti treba da imaš slobodu kao dete, ali naravno roditelj mora kontroliše da ne trošiš baš na nešto što će ti naškoditi. Drugo je redovan i tačan iznos, osnovni princip džeparca. Ja mislim da to je jako bitno, zašto onda dete ima neku disciplinu i to dete uvek zna, aha, ponedeljkom dobijam 1000 dinara za nedelju dana. I može praviš plan i znaš što ti čeka sljedeće nedelje. E, i to je dobro zato što realno svet odrasli funkcioniše tako da ti platu dobijaš određenog dana u mjesecu. I u suštini dete se sprema za to, da dobija platu određenog dana u mjesecu i kako nju raspoređuje. Sljedeće, držite se dogovorenog iznosa i izbjegavajte davanje dodatnog novca. Treba da nauči da ne može sve da dobije uvek i da ne može uvek da ima novca za sve. Sljedeće, dodatni poslovi treba da se plaćaju posebno. Džeparac je uvijek isti, da. A ako si nešto dobar, nešto radiš dodatno, onda dobiješ kao... Jest. Ja sećam kad sam čistio ispod čardaka, onda sam dobio novac i kupio sam lijevu igračku i dan danas pamtim te rodake. Džeparac je dodatni novac. Zašto džeparac ti je za usputne stvari? Ne može džeparac da se koristi za hranu i odeću. Hrana i odeća su nešto osnovno što dobiješ od roditelja, ne znam, da se obučeš, da imaš patike i to. Džeparac treba da bude u skladu sa životnim standardima porodice. Logično, znači koliko porodica može da izdvoji za džeparac deteta. Sedma stvar je da džeparac nije instrument za nagrađivanje ili kažnjavanje. I posljednje, učite decu na sopstvenom primjeru. To sam već spomenuli u videu, ali još jednom hoću da kažem, dete se ugleda na vas, kako vi trošite novac, da li ga štedite, koliko štedite, na šta trošite novac. Ja, na primjer, ono što sam naučila kao dete je da kupujem stvari koje su na popustu. Zašto znaš kao da više štedim. I uvijek i dan nas gledam tako. Nadam se da vam se svidio ovaj video.
i da vam se svidelo kako je Andrej potrošio novac. Link je u opisu videa da proširite cijelu ovu priču i da naučite nešto malo više novcu. I ako ste stariji kao mi, nije kasno, može dalje da se nauči. Ako ste roditelji, isto naučite nešto više o svojoj deci i o tome kako oni treba troše novac, a ako ste dete, tek onda stičete sve živo. Znači, ako razmišljaš o parama, jer ste znali ono go to site. Definitivno, da. Ima mnogo drugih tema, sigurno ćete naći nešto za sebe.